ona napadne mene, Andrijanu, ne znam, kod Milicu Dugavić, kao, a što ste glasali za mene? Ja kažem, ja nisam glasala za tebe. Ja da sam znala, ćeš ti da budeš, ja ne bih bila. Naravno, ali bi bilo nešto najluđe ikada. Ona kaže, Niki, neće, ja ću. Pa ko si bre ti da budeš? Ne želim da to vede, da to mi bude loše, ne mogu da ga gledam tako, boli me, bre, boli me. A ona to hoće, ali klošarka jedna mala, ne mogu, Andrijana, ova mene krenice, ja ću da me stuje, ja mogu da ih gledam, više da ne mogu ti kad vidim ovako, ne mogu da mi pubim. Ali ti si svesna, vidiš šta se dešava. Ona to namerno radi, namerno to radi, ona se smeje, mi nemo. Ona se smeje, da ovo uradi, ona sad idem samo i smeje se sprda. Pa nek se smeje, ona je takva, to je ona, ja nisam to. Ja sam otišla kod drveta i ona meni kao, ja rekao, slušaj me, šta to radiš? I ona priča sa drvetom i kao, uči Jovana, vidiš šta je Slobodan uradio. Mi smo napušile sad. A što smo napušile, čoveče? I ja i Andrijana, pre i Milica Dugavić. Da sebi dižeš pritisak, znači iskuliraj, iskuliraj danas. Ona ovo hoće da bi se vrtela priča opet oko nje. Ona je postigla ono što ti htjela, znači iskuliraj. Da, zbog onoga što sam ti rekla, iskuliraj, molim te. To vam ona, neko ona bude sve. Ona je, svi se ližu s njom, pa je pljuj, pa se ližu, eto. Petka, šta radiš? Šta radiš? Kaksi, ne može da trti, ona to zamisli tebi, pa ne može da čuti više, Miljana, to nije normalno. Znam što radi. Zamisli tebe, tvog Ivana uđe od Ivana, bivša devojka i tebe pravi budalom tamo. Pa nije ti lako. Pa još gore, zamisli kako je bilo tebe. Ah, boga si. A kako, što se žvalavila sa DJ-em i pravila od sebe budalom. Ne lupe gluposti, ja te znam. Izdigni se situacija, šta da radiš? Ne mogu, alo, ne zanima me niko, samo me on zanima. On me zanima, ne mogu da gledam kako se guši, kako mu je loše, razumeš? Ne mogu više da ga gledam tako. 5 mjeseci čovjek ne može da jedan dan pre skopi da ga neko ne iznervira, da ga ne dira. Sad ima gušenje. Ne mogu, boli me. Ja sam ta jedina koja leži pored njega kad se on guši, kad mu je loše. Ja, niko više. I zato neću da trpim. Ništa i da čutim nikome. Ajde, idemo u papa. Ajde, neću da te gledaju tako ljudi. Moraju svi da vide da plačeš. Ajde. Nek vide, nek se sladi, bre, mrš. I neka vidi ono da plačeš.